Suzanin izbor i dalje udobno smešten u hotelu Konstantin u srcu Beograda, ja to tako volim da kažem, srce Beograda, to je ovaj krug dvojke i to je ova ulica 27. mart koja stalno menja ime svakih 50 godina, ali za mene i dalje 27. mart, broj 12. Konstantin je preživao i prekopavanje ulica i svega, ali ljudi koji jednom ovde uđu, oni više ne menjaju adresu. Tako je isto i sa Suzaninim izborom. Dakle, dođite u Konstantin i uživajte i u lepom smeštaju, i u lepim restoranima, ukusnoj hrani i stvarno jako ljubaznom osoblju. Jako ljubazan je bio i moj današnji gost, Lav Grigorije Pajkić. Dobrodošao. Bolje te došao. Ja nisam bila kod tebe u emisiji, ne znam šta će se desiti ako dođem nekada. Što? Zato što uvek napraviš veliku buru sa svojom kontravizijom, sve je kontra. I zbog toga te ljudi i vole i ne vole. Kao ne vole te, ali sve gledaju šta ti radiš. U čemu je što si? Pa mislim, kako bi rekao, mi volimo da kažemo da me pola ljudi u Srbiji ne voli, da me pola voli. To nije tako loše. Da, to nije tako loše. Ali, mislim, kako bi rekao, studeći po gledanosti naše emisije, trebalo bi da me više njih voli, tako da bez obzira na tu izreku. Jer stvarno već sada ćemo u novembru ili decembru, ako se ne varam, dve godine od kako smo počeli da radimo emisiju, što je za nas, da kažemo, jedan ipak značajan moment, zato što su toliko govorili da ćemo se ugasimo posle tri dana, da ne valja ništa da ovo da ono. I eto, međutim, ostade dve godine. Kada sam počinio emisiju, sve što su govorili o meni pozitivno, sve što su govorili o meni pozitivno se za dan promenilo na drugu stranu. Aha. Ovako, bilo je, Blic je pisao, kaže, ima lepu devojku, počne emisija, ima ružnu devojku. Ovi noiz, mnogo velik šmeker, krene emisija, glup dečko, šta radi. treba majka i otac da budu ponosni njega, treba da bude sramota. U istom danu, ja sam izlagao to u emisiji, sam položio ovako naslove, samo posle jednog dana sve se promenilo. I to je bitno. I sada kada ljudi, recimo neki koji baš i ne interesuje da gledaju emisije, ali oni prvo su to pročitali i oni kažu, a da, Lav je loš, ne znam, ovaj drugi je dobar i tako dalje. Mislim da ljudi prate trendove i ja bih volio, kogod gleda sad ovu emisiju, da li me, evo, ako me sada voli da preispita to ili ako me ne voli da preispita to, zaista proveri šta on misli, a ne po navici da nešto lajkuje, dislajkuje, komentariše i slično. To je bitno za nas, ljude u medijima, da posmatramo i nekog koji su nam možda i urivali na neki pozitivan način. Ja recimo smatram da je Zoran Kesić stvarno sjajan, da on dobro radi, da ima dobar humor. Okej, stvarno ne mogu da kažem. A ne sad nešto kao ja ne volim Kesića, Kesić je ovakav. To je glupo ponašanje, veoma primitivno i treba čovjek da bude objektivan. Svaki članak o tebi iza tvog imena piše odmah sin Pajkića i Bjelice, šta bi bilo da si ti sin NN osobe? Ali definitivno zna da bude nekada onako nepravedno u svakom. Mislim, ja od moje 16. godine stvarno radim ljudi koji misle da zato što su Isidora i Nebojša na televiziji, da je to neki život bogatstva na visokoj nozi i da prema tome sam ja tipičan sin nekog tajkuna koji izlazi, ima stanove, kola i tako dalje, ja niti izlazim, niti imam kola, isto da kažem. Izlaziš, uhvaćen si u klubu književnika. Da, dobro, to ne u klubu i tako dalje. Hoću reći, nije to taj život koji obično mediji znaju da sad, kako obično ide za neku decu, pevača, tajkuna i tako dalje. I ja stvarno od moje 16. godine sam počeo da radim kao grafički dizajner. Onda se dogodio taj tužan događaj. Kad je mama obolela, da? Zdravstvenog stanja koje me naterao još više da radim. Tako da, ja sam stvarno, što se kaže, workaholic. Stvarno, negde smatram da je smišljao života i donekle stvarno rad. Tako da, imam dosta toga što mora da uradim. Mora jednostavno da pomognem svoj porodici, svoj mlađoj sestri. I ne smijem zbog tako nekih napada, niskih i slično, da posustajem bez obzira na neku, da kažemo, situaciju. Zna se šta je cilj, imam odgovornost, a odgovornost mora da se poštuje. Kakva je odgovornost u medijima danas? Pa,
Ja bih rekla nikakva. Rekla bih nikakva, da. Definitivno, čast izuzetcima. Da, definitivno, kako bih rekao, osjetio sam to na svojoj koži i viđam dosta tih pojava. Jednostavno, nekad se stvarno dogodi da možete da kažete šta god to želite i da nemate nikakve, da kažemo, probleme zbog toga. Ne snosite nikakve posledice. Neodgovornosti i posledice, da. To je zvano sve češće pojave. Vi možete da ne znam, slučajno pređete na crveno kolima, da platite kaznu, ne znam ja, 100.000 dinara, a možete nekog da optužite za incest, otprilike u javnosti, i da platite 100.000 dinara, njemu je večno uništena karijera, a vi ste, eto, izgubili 900 evra. Mislim, to jednostavno nema smisla, takav odnos. I osjetio sam stvarno, kažem, na svojoj koži, gomilu laži. Znači, laži na nivou, ja obično kažem, toliko je nerealno pa je smešno, znači neće niko verovati. Međutim, ima očigledno ljudi koji veruju da sam ja u nekim trilateralnim komisijama i da sam ja ovakav i da sam onakav i da radim ovo. Mislim, to su... Direktor si bar jedno 7 firmi. Da, direktor 7 firmi. Fondacija i ostalo. Fondacija, pokud neki izmišljene, ali bukvalno stvari izmišljene, ajde imaju temelje pa kažu, to kao je malo istine, pa onda što znači, bukvalno imam krudilene izmišljene stvari. I nikad niko od njih neće naravno odgovarati za to. Meni ostaje ovako da kada gostujem negde pobedim, ali s druge strane, eto, to mislim da to je nešto što nije fair na generalno medijskoj sceni u svetu, nekako, ne samo u Srbiji, tako da. To svi bi trebali malo da preispitaju tu situaciju. U ranoj mladosti, dečače, da. Krenuo si u politiku i to sa puno entuzijazma. Ne znam da li ta politička stranka još uvijek postoji. Na koju se... Oni što su bili kod mene, pored kuće, u mom komšiluku. A, na Popovi. Na prednjaci, jel? Ne, na prednjaci to... Uvijek je bila informisana u političkoj ovoj situaciji. To je na Srpska narodna partija. A narodnjaci, dobro. Bio sam tu jedno vreme, da, i bio sam tamo i predsednik omladine, ali jednostavno... Šta ti se tu nije dopalo? Pa ne želim stvarno da, što se kaže, ulazim generalno, to su obično teme koje ne bi trebali da se iznose. Mi smo se razišli sasvim okej, ali eto, donekle mogu da kažem... Ali čak, tvoja aktivnost politička se nastavlja i kroz tvoj program, kroz kontraviziju. Pa ne bih rekao, to je više tako emisija kritička, naravno, ali što se tiče same te stranke, eto, kao mlad sam ušao, mislio sam da sam, eto, osjetio sam kako izgleda taj, da kažemo, život politički i nisam sebe našao u tom, iskreno da kažem, tako da sada trenutno sam van jedne partije. Imam sad svoju organizaciju udruženja građana koja se zove Stub. Da, već imamo uspeh, imamo jednog odbornika na Savskom vencu, otvorili smo preko 10 odbora u Srbiji, u svim većim gradovima i planiramo da izađemo na lokalne izbore, tako da, eto, to je neka... Ajde, ti je sa srećom. A, i opet da se vratimo na devojke. Kakve devojke voliš? A, sad to je ovaj... Šta treba osoba da posetuje da bi skrenula pažnju i okupirala tvoju pažnju? Aha, pa u mom slučaju, mislim da je taj moment kao neko ko stvarno dosta radi, znači da je vredna? Da je vredna, stvarno, i da ima neku samo inicijativu, da jednostavno nema tu želju da eto, čisto bude devojka i to je to. Ne voli ni to ni kod muškaraca, ni kod žena, taj osjećaj, što kažem, u bilo kakvom odnosu, taj moment je jedan odmara, drugi radi. To mi je uvijek bilo smešno. I kod muškaraca i kod žena, uvijek se nekako rasporedi ko će da bude radnik, ko će da bude odmarač. Predvara. Da. Tako znači, da... treba da bude vredna. Treba da bude vredna. Ne sme da bude lenja, nema spavanja do 3 popodne. Tačno. I jednostavno smatram da koliko bi ja trebao da podržavam nju, ona bi trebala i mene i da se to bazira na tome. I evo vreme za poklone. To je dobro pomena. Jeste da si došao peške, ali vratit ćeš se punih ruku. To jeste. Evo, Sarantis kompanija uvozi Bioten kozmetiku i za kožu i za lice i fantastične šampone. A ovo su neke kreme koje ne znam da li su muške ili ženske. Su muške ili ženske? Univerzalne, ali ti nešto puštaš tu bradu, ali izvoli pogleda, jedna je krema za noć, jedna je za dan. Aha, dobro. Nemoj ti ukrade vila, molim te. Pa ja sam razmišljao ovo da poklonim njima, ja nisam baš idealan ovdje. Sigurno će više ceniti vila Isidora nego ja ovdje. E, dobro.
Onda, oko ovoga, oko ovih proizvoda smo se baš mnogo namučili. Naš prijatelj emisije, prijatelj Suzanog izbora je Herba Svet. To je farmaceutska kompanija, veoma ozbiljna. Sad su dobili i neke američke ateste za američko tržište, za preparate za žensko zdravlje. Ima i za muško zdravlje. Ali ti si toliko mlad da ja ne znam šta bi ja sa tebi rekla. Evo, hipoprostat, recimo. Da, šta ćeš ti sa hipoprostat? Tu je frka, da. Dobro. Ali, slušaj, možda će Nebojša dobro da dođe. I Alfaktiv takođe. Ne, ja to su sve ja moram Alfaktiv da koristim, bukvalno, tako da, da? Hvala. To je taj njegov humor koji niko ne razume. Izvali ovde. To je meni ključan deo mog dana. Hvala. Brzo me idem do apoteke. Ali eto, za Bogu. Ali molim te redovno da koristim. Redovno, ja bez Alfaktiva ništa ne radim. A to su stvarno fenomenalni proizvodi i pokloni nekome koga voliš. I ko ima dovoljno godina da može da ih koristi. Ti si stvarno mlad. Beba je, da eto. I sada i beba voli lepo da miriše. Ovde su ti jako lepi parfemi u praktičnim pakovanjima. Znači možeš u džep, možeš u torbicu, možeš na putovanje. To su mali flakoni, ekonomik parfemi. Da, beli je žensko pakovanje. Možeš da pomirišeš slobodno, otvori, a crni je kao muška mirisna nota. Aha, dobro, znači, pravo ti kažem, ja koristim i jedno i drugo. Okej, za ove druge poklone, znači... To se zove rodna ravnopravnost. Da, da, da. Ovo ću rasporediti, ali evo. Eto, to je za tebe. Ovo ostavim. To su dobro. Eto, hvala ti što si odvojio svoje vreme. Hvala tebi, stvarno je veliko zadovoljstvo da gostujem kod tebe. Ti znaš da ja tebe mnogo volim i cenim i moja porodica te stvarno obožava. Znamo se kad ste bili mala deca, bogati. Tako da ovo je velika čast za mene, stvarno. Hvala ti. Hvala tebi. Hvala ti veliko, bio ovo Lav Grigorije Pajkić. Jel više voliš budeš Lav ili Grigorije? Lav, ovo Grigorije uvek ljudi koriste kad me grde nešto. Lav Pajkić. A ja pozdravljam moju Elipsu. Bez Elipse ne idem nigde. Modna kuća Elipsa. Potražite u svom gradu i bit ćete uvek zgodni i pristojno obučeni.